17 i ovaj, ajde kažemo, Ljubav Perućica, neki je najaktivniji 3.000, a više to je 20.000 fonda. Znači ova 3 pevača su ljudi. Sad baš više neću sad. Okej. Sjevorim da je. Kako dođe od 20.000, sad je radi nekdo što hoćeš. Zašto nisi siguran? Zato zašto? Ne, radi šta, ja sam ti rekao, radi što hoćeš jer već radiš šta hoćeš, tako da radiš šta hoćeš. I ovaj catering ovdje je čast. Ajme, to ne mogu. Šta ne mogu raditi što hoće? Sada košta 25.000. Radiš druge stvari i radi. Znači ne mogu da. Pokrenuti. Šta mi se ko prosto šta? Hoću da spavam, jesi ti rekao da spavam, ima mi dobro i hoću da spavam. A? Jesi me da spavam? Ne, ne može. Može. Ne može. Ne može. Ova svakva na poljubite koštala 25.000 €. Za ovoliko ljudi samo došlo je muzika svi. Slušaj. Ako ti mi ne možeš zabrati da te zabelim, šta radim? Zato mogu da spavam? Ne. Da mogu da spavam? Ne. Zato hoćeš još pakom? Ne volim da kućicu. Ne možeš moja fora, jasno. Nemoj da me... A nema moja fora. Tu mi je smiješno, nima. To mi više li kure bilo. I to je to. Pitam te. Pitala sam te nešto. Rekao sam ti da spavam. Što je to tamo? Mislim, moraš moje pitanje. Neke svoje. A? Je li to to? Rekao sam ti da spavam. To to? Nemoj da me vodeš, rekao sam ti da Što to mene govoriš? Dvorima. Dvorima? Neću, hoću da spavam. Sad hoću samo da spavam. Ja ovdje ovo radim. Ja sam tebi postavio 200 puta danas pitanje, nisam dobio odgovor. Niti si mene 5 mjeseci maltretirao, evo ti nazad. Na te fore možeš više nekom drugom u 5. Te tvoje 5 mjeseci maltretiranja niko ne veruje. To ti samo veruješ da je tako. Ja ovako držim, brate, kako. Ja kog volim druže ovako. Okaži se mi znaš. Kako? Zagrlim, ono što stavno, učiš se i to je to. Rođendan je, slavim rođendan, opravim spavam. I to je to. Što kriješ lopno? Nije mi. Pitao sam možda. Evo sekund mogu mi sad, ako sad ne možemo njemo novo nos, nećemo njemo to, šta je sekund. Okej. Evo tako. Okej. Ajde sad mogu to. Imaš niski fokus, možeš ti. Tako da mene ostaje na Ostanem staviti. Okej. Za uvek. Okej. Super.